Balkan Security Expo 2024 je novi naziv prvog sajma bezbednosti u Beogradu. Nova rešenja za nove izazove. Balkan Security Expo 2024 je prestižni regionalni događaj na kojem su prikazani aktuelni svetski trendovi u bezbednosnoj industriji. Ovaj događaj koji se održao 7. i 8. juna 2024. godine u Beogradu u hali sportova Ranko Žeravica okupio je ključne aktere iz svih segmenata bezbednosne industrije od proizvođača, distributera i sistem integratora tehničke zaštite preko pružalaca IT security rešenja, proizvođača opreme za bezbednost na radu i zaštitu od požara, do vrhunskih stručnjaka, inovatora i vodećih konsultanata za korporativnu bezbednost. Balkan Security Expo 2024 je centralna tačka godišnjeg okupljanja svih profesionalaca u oblasti bezbednosti i predstavlja platformu za razmenu znanja, iskustava i najnovijih dostignuća. Trebalo je snage i hrabrosti opredeliti se za organizaciju ovakvog događaja, s obzirom da Srbija zadnjih 10 godina ovakav događaj nema. Sektor bezbednosti sa različitih aspekata je takođe veoma kompleksan. Nije lako opredeliti šta uraditi, a da svi pronađu sebe u tom događaju. Mislim da smo uspeli. Preko 1000 i nešto ljudi je prošlo ovih 2 dana kroz ovu halu. Događaj po formatu mali, po ideji veliki. Nismo ni smeli da idemo na veći format iz razloga što je prvi događaj, ali očigledno da je ideja našla svoje pravo mesto i u privredi, javnoj upravi i tako dalje, i mislim da će sledeće godine biti još bolje. Na ovoj postavci sajma nalazi se trenutno 40 izlagača, velikih imena, renomiranih, koji su imali hrabrosti i poverenja da ćemo mi napraviti događaj koji neće biti samo ove godine, nego će da bude tradicija, da bude bolji, jači, inovativniji svake godine, i ovim putem njima svima veoma, veoma, veoma zahvaljujem. Pozivam i sve one koji su bili sumnjivi da ćemo napraviti nešto što je od značaja i što će opravdati ovoliki trud i muku, da se pridruže sledeće godine, uveličaju događaj i pokažu svoje kapacitete šta i s čim raspolažu. Sa druge tačke gledišta, mislim da događaj ima izuzetnu vrednost za društveni život i društvenu bezbednost u Srbiji i na Balkanu, a i šire, jer imamo ovde predstavnika iz celoga sveta. Zajednički radimo na bezbednosnoj kulturi, zajednički radimo na podizanju bezbednosne svesti. Bezbednost je, nažalost, oblast koja se u najvećem broju slučaja setimo kad zatreba, kad se nešto desi, ali ima i svoj preliminarni deo, prevenciju. E, ovo je upravo deo toga sveta, toga načina razmišljanja, i zato pozivam sve da se uključe, bez obzira da li se bave direktno bezbednošću ili im treba bezbednost, ali 100% će naći rešenje i ideju i partnera. U postavci sajma se može videti širok spektar bezbednosne problematike, odnosno oblasti, u smislu da su tu bezbednosni portal SecurityC, koji se bavi objavljivanjem informacija specijalizovano u bezbednosti, tu su Spasioci na vodi Srbije, tu je Crveni krst Srbije, Fakultet bezbednosti, Global Security, firma koja se bavi analitikom i konsultingom u oblasti bezbednosti, Regionalna asocijacija za bezbednost, krizni menadžment kao organizator svega ovoga. Imamo veliki broj firmi koje se bave tehničkom zaštitom. Ja bih tu naveo veliki Hikvision, naveo bi Sektron, naveo bi Maximus i tako dalje, da ih nabrajam sve, neće mi zameriti. Tu nam se nalazi jedno udruženje koje se bavi borbenom obukom u rukovanju sistemima naoružanja i ostalim hladnim oružjem, pre svega sa aspekta preventive, prevencije. Tu je veliki razvojni centar Srbije, tu se nalaze konsulting firme, tu se nalaze još različita udruženja, ne mogu ih sve pobrojati, ali su svi dobro došli i pokazali da smo bezbednost shvatili stvarno u širokom spektru. Videli smo i predstavnike Kine na štandu, koji su došli specijalno zbog ovog ustava. Tako je, naši dragi gosti iz Kine, firma koja se bavi ugradnjom sistema, naprednih sistema zaštite od požara. Dobro su prihvaćeni ovde, dobro su nam došli gosti, očekujemo ih sledeće godine u većem formatu i pozdravljam ih i ovom priliku. Ujedno je to jedna lepa poruka za sve naše gledalce, ali i buduće učesnike. Apsolutno. Sajam bezbednosti, odnosno Balkan Security Expo, treba da bude mesto druženja, razmene znanja, predstavljanja, traženja poslovnih partnera
i treba da bude pre svega mesto gde ćemo svi shvatiti da je bezbednost naše opšte dobro, a ja ću navesti samo recimo naše spasioce na vodi koji su vrlo specifični, ali kad zatreba bez njih ne može. Hvala vam puno, ovo je zasigurno da novi brend u Srbiji i sve čestitke za to. Obećavamo da će postati brend i održat ćemo dugu tradiciju. Nova rešenja za nove izazove. Balkan Security Expo 2024 je prestižni regionalni događaj na kojem su prikazani aktuelni svetski trendovi u bezbednosnoj industriji. Okupio je ključne aktere iz svih segmenata bezbednosne industrije, od proizvođača, distributera i sistem integratora tehničke zaštite, preko pružalaca IT security rešenja, proizvođača opreme za bezbednost na radu i zaštitu od požara, do vrhunskih stručnjaka, inovatora i vodećih konsultanata za korporativnu bezbednost. Privredno društvo E4 Glas globalne bezbednosti je jedan od organizatora ovog događaja, koje je došlo do ideje da se svi stručnjaci iz oblasti bezbednosti i sve firme koje se bave ovim poslovima treba okupiti na jednom mestu da bi mogli da vidimo šta industrija bezbednosti može ponuditi u Republici Srbiji. Ovakvi događaji se odvijaju u svim većim evropskim gradovima, tako da je Beograd kao jedna od evropskih metropola mora da prati te trendove i da ima ovakve događaje koji će industriju bezbednosti podići na jedan viši nivo i gde će biti prilike da ljudi iz Evrope, a naravno iz ostalih kontinenta moći doći i predstaviti usluge ili proizvode koji kod nas nema, a koji mogu poboljšati sektor bezbednosti. Naša kompanija nudi brojne usluge iz oblasti bezbednosti i bilo nam je potrebno mesto gde mi možemo te usluge prikazati. Mi smo kompanija koja nudi integrisane usluge u ovoj oblasti i koja nudi veliki broj edukacija. Mi takođe organizujemo i brojne događaje kao što su stručno savjetovanje, kao što je međunarodni forum, kao što su različite vrste edukacija, panel, diskusija i seminara. Nudimo stručne prakse za studente svih vrsta studija, tako da je bilo potrebno mesto gde će se svi ti ljudi naći na jednom mestu i mi smo ovde došli da predstavimo sve naše usluge i jako smo zadovoljni brojem poseta na našem štandu i brojem ljudi koji su stekli pozitivan utisak o onome što u stvari postoji kod nas u Republici Srbiji, a možda nije dovoljno zastupljeno ili za to nisu čuli. Balkan Security Expo 2024 je centralna tačka godišnjeg okupljanja svih profesionalaca u oblasti bezbednosti i predstavlja platformu za razmenu znanja, iskustava i najnovijih dostignuća. Jedan od učesnika na sajmu bezbednosti Balkan Security Expo 2024 bio je i Razvojni centar Srbije. Sagledavanjem problema i pronalaženjem adekvatnih rešenja, u centru bave se stručni ljudi sa profesionalnim iskustvom i znanjem koje može doprineti sigurnom i bezbednom životu svih građana Republike Srbije. Na unapređenju postojećih i stvaranju novih uslova koji će poboljšati bezbednost u čitavoj državi, centar radi u saradnji sa drugim centrima, 32 u okviru udruženja, kao i sa društvenim organizacijama, institucijama i preduzećima. Sagledavanjem problema i davanjem adekvatnih rešenja bave se različiti stručnjaci u okviru našeg centra, čije profesionalno iskustvo može garantovati bezbedan život u Republici Srbiji, pa otud i potvrda i očekivanje da budemo učesnici ovog sajma. U cilju unapređenja bezbednosti, naš centar za bezbednost sarađuje sa svim ostalim centrima u okviru razvojnog centra, kojih ukupno ima 32. Pored toga, centar deluje i savjetodavno u različitim granama, počevši od bezbedonosnog menadžmenta i tehnologije, preko informacijone bezbednosti, industrijske bezbednosti, fizičke bezbednosti ili pak sagledavanja rizika. Predstaviti naš predstavnik Radivoje Ković, koji će govoriti na temu veštačke inteligencije, a uz to imamo još jednog predstavnika koji predstavlja Soko Combat Akademiju, odnosno Igor Grujić. Kako postati član Razvojnog centra Srbije? Postati član Razvojnog centra Srbije je veoma prosto. Dovoljno je da imate volju, želju i ekspertizu u nekom delu koji vas interesuje. Moguće je popuniti online formu ili jednostavno se javiti bilo kome od naših predstavnika. Centar deluje savjetodavno u granama bezbednosti menadžment, upravljanje izloženosti pretnjama, upravljanje objektima, industrijska bezbednost, bezbednosna tehnologija,
fizička bezbednost, upravljanje rizicima, protivpožarna zaštita, informatička bezbednost. Naprimer, Centar za bezbednost ima za cilj da skrene pažnju na važnost potrebe stalne promocije i unapređenja bezbednih i zdravih uslova rada, ali da ukaže na veličinu povreda, bolesti i smrtnih slučajeva na radu. Takođe, jedan od učesnika Razvojnog centra Srbije bio je član Centra za bezbednost, pukovnik policije u penziji Radivoje Ković, koji je aktivno uzeo učešće u panel diskusiji Veštačka inteligencija i bezbednost, rizici, mitovi i stvarnost. Održana je panel diskusija na temu Veštačka inteligencija i njena primjena ili neprimjena u oblastima bezbednosti, edukacije, očuvanja ljudske imovine, očuvanja ljudskog zdravlja, kako veštačka inteligencija može da pomogne u finansijama, u pronalaženju novih lekova, dijagnostici bolesti, čuvanju finansijskog tržišta, bezbednosti granica zemlje, bezbednosti firmi. Veštačka inteligencija, da shvatite, nije to neka čarobna mašina ili čarobna, da kažem, kockica koja izbaca neke pametne savete. To je jedna kutija crna koja, ako je učite dobro i ako ju donesete dobre, istinite informacije i naučite je o pravima koje treba ona da poštuje, pravima zakonskih okvira, ona će da vama to i daje tačne odgovore. Međutim, ako je pogrešno učite, naravno davat će pogrešne odgovore, kao i dete u školi koje dobija pogrešne teme od profesora, pa i pogrešno odgovara. Možemo slobodno reći da veštačka inteligencija je primarna tema u Srbiji zadnjih par godina. Da, tako je. Zbog ovog finansijskog uspona u svetu ona je postala primarna, jer veštačka inteligencija može da zameni po 10-50 ljudi gde treba čovek da donosi primarne odluke, ali da ipak veštačka inteligencija treba da zna gde je mesto, znači samo u analizi podataka, a da čovek je taj koji donosi konačan sud, konačnu odluku i konačno pritiska dugme. Ne treba se plašiti veštačke inteligencije, treba se plašiti da mi ne učimo, da je ne sudujemo u njenom učenju, jer to je prazna mašina koja u sebi nema nikakve podatke. Ako je mi prihranimo istinitim podacima, saopštimo i koja su pravila igre, doneće nam i prave rezultate. Sagledavanjem problema i pronalaženjem adekvatnih rešenja u centru bave se stručni ljudi sa profesionalnim iskustvom i znanjem koje može doprineti sigurnom i bezbednom životu svih građana Republike Srbije. Na unapređenju postojećih i stvaranju novih uslova koji će poboljšati bezbednost u čitavoj državi, centar radi u saradnji sa drugim centrima. 32 u okviru udruženja, kao i sa društvenim organizacijama, institucijama i preduzećima. Centar deluje savjetodavno u granama bezbednosni menadžment, upravljanje izloženosti pretnjama, upravljanje objektima, industrijska bezbednost, bezbednosna tehnologija, fizička bezbednost, upravljanje rizicima, protivpožarna zaštita, informatička bezbednost. Centar za bezbednost ima za cilj da skrene pažnju na važnost potrebe stalne promocije i unapređenja bezbednih i zdravih uslova rada, ali da ukaže na veličinu povreda, bolesti i smrtnih slučajeva na radu.